ali to napolju izgleda tako. Znači, čovjek je sve u životu. Sve je djeti. Uredio, sad je plaćao. Kako ću? Kako ste ti to ću napraviti u nosi? Neko što je normalno. Ja sam pobude normalno. Kako sam rekao, da sam mislio da ne, jesu. Pakuj se, ovo je stanom. Kupino, da vidimo mi. I u nas je žena spakovala, kazala da to je tako i da ne bi mi mogli sad, iako dobijemo pitanje sutra ili neko je nešto pita, da ne bi došli u situaciju da je neko pita zašto si ti Suzana, znaš, Mikiju pričaš jedno, a ovamo se s ovima koji imaju isto vezni, smeš, ne bi došlo, kaže, ja sam dokazala, tako što se spakovala, ne uči se širavite, ja nisam Suzana koja je stalo samo do para, evo ja sam Suzana koja ide sa svojim čovjekom, ide da živi, treba ju kupiti. Jer drugačije, ona nema što dokazati. Ne treba meni da dokaže, ja verujem. A naravno da je ti veruješ, znam. Ja po pizdi i to je sve govorim, jer takvu sliku šalje, ali ona to šalje, zašto je tako budala, glupova, razumeš? I ne razmišlja kako to izgleda, razumeš? I ja, dok god imam razumevanje za nju, ja ću biti tu za nju, i to je to. Pa imam razumenja, mislim da ovdje ću imati stalno razumenja za Napolju i drugu stvar, jer Napolju neće biti to i problem. A naravno da neće, nego mi žao, mislim da gubite mnogo. Zorice, blamiramo se, bre, jebote. Pa šta, nije, koja... Blamiramo se, ne. Idemo, gospođa, ide sa mnom. Ljudi, nisu male pare, možda da sve završite i salaše i čuda i sve u pičku materno, šta te briga za narod, i bakar tebi nije stalo do naroda. Ne, bitno i meni ovdje. I meni je bitno da ja vidim, kad mi budemo razgovori i kad budu ovi rekli, možete da krenete s nama, da ja vidim da ona kreće sa mnom. A doći će... A ja joj verujem u to. Ja neću spavati. Dobro, spavat ćemo, ne da neće spati, neće da budemo ispijeni to, da mučimo svoje telo zbog toga, znaš koliko produkciju boli kure, mogu da nas pozovu na razgovor za 3 dana, tako da ćutimo i to je to, tu smo, ideš u komadu ovde, ne idemo na emisiju, ono. Poštujem produkciju, ono je vezi s produkcijom. Pa naravno da nema, pa naravno da nema. Da bi se čuvali ovo i da bi to bilo, da bi ti iole ovaj, opravdala te neke stvari, to tako mora. Jer ja drugačije ne vidim. Pred tobom ne mora da opravdava. Ne mora pred narodom. Ali vidi, neke stvari bude i predavno, ja to pređem preko toga. Nemoj, meni opravdava. A naravno. Ali stvar je u tome što ja ne imam više snage da ja ustajem i odgovaram na takva pitanja. Ja to ne zaslužujem. Jer ja sam dao sve od sebe, ne bi li se promijenio među ove žene, ali mora i ona da mi pomogne. To ne može. Ako je problem veliki koji utiče na nas, taj problem mora biti zaposlen i sama i do kraja rijaliti. Ne možda se na probat zaboravi od bazera gdje se smije i sedi sa ženom koja nam najveći problem napravi. Ali ne iz zle namere, nego iz gluposti njene. I mi njoj praštamo to. A Suzana je to isto iz gluposti uradila. Nešto je tako. Nije uradila to što je boli dupe. Naravno. Da i dalje da razmišlja non stop o tome. A naravno. Da malo ventil neki. A naravno. Da nešto, znaš, zaboravio ovo. Jedina greška je što je mene opteretila time. A ovamo, znači da je samo bilo sve okej s nama, izuzezim sve. I treba da je tako. Nema problema ni ovo, svojima da se ne može šta mi se plaće. Ne samo u teškom problemu, ne pitaj me ništa, nije mi do života, a ovamo ti do života. Da ne bi neko pomislio da nije normalna. Kapiram šta pričaš, kapiram šta pričaš. Ja ispao da više budala, že pakuj se, kreći. Spakovala se, krenula, okej, okay. Dokazala je već da nije fulirant, ali sad idemo do kraja. Jer, pošto smo oboje našli velike ljubavi koje želimo da budemo do kraja života, nama je novac nije potrebno. Zaradit ćemo ga. Razumeš? Kad smo mi ovdje bili neposposobni idioti, to zaradit ću ja baš. Neće biti vlada ni žena, nećemo biti ni milioneri, odmah da ga kažem, ali imat ćemo domovinu svega šta. Ma naravno. I da pa naravno. I da ovo. Ma naravno.
živećemo bolje nego prosječan čovjek u Srbiji. Pa to svakako kapiram. Porodica sigurno, nećemo živjeti high class, ali bolje od prosječne porodice. Znači bolje od srednje klase ćemo. Ma to je najmanji problem. Nećemo živjeti baš high lux. Ali nam to ni ne treba, imamo ljubav. Pa naravno. Ko će voliti, ne pazi, ne mažu. Ja živim kao mogu od glavne kuna. Što sa sitnicama, što kad bude u mogućnosti s nekim većim stvarima, ne mora ništa od toga. Ne mora ništa raditi. Kapiram. Ništa ne raditi. Ili, mislim da je to, to je ono što dobija ona od mene. Njoj to odgovara i to je to. Idemo napolje da vidimo. Braće je napolje. Ja verujem. Tvoj ovaj reality ima problem. Svaka njena laž ima opravdanje, svaki njen potup ima opravdanje, jer nije mala stvar. Neko ko ima jako kompleksan odnos sa djecom, tako je. Jako komplikovan odnos sa djecom, jer nikad njena dečka nije upoznala sa djecom, da se desi ovdje na javnosti. Druga stvar, to naprosto je, da treba djeca puta da objašnjavaju, ne i nekome nešto, smo takav narod govnarski, neko će spomenuti, a kao on, znaš, neće niko reći, jaj, što je lepo, što se Suzana i Miki zaljubili. Neće naći samo, pa to, jaj, kako je, ne zna. Pa to u ovoj zemlji ne može, naravno. To, zato što su ljudi odvratni, gani. Tako je, slažem se, to se slažem. Naravno da imaju u glavi haos i sve to, a s druge strane se borila ovdje s tim što se zaljubila u mene, pa šta će tu, pa kao ovo, ono, pa nije tad ne izgubili mene, onda neće da će izgubili na kraju. A svaka joj je pakao u glavi, ja razumem, ja razumem potpuno. Da, grdiću je, izderaću se na nju kad ne kapira neke stvari, da bi shvatila, da bi došla sebi, da bi došla na jeste, pokaza da u pravu. Ali ja neću ostaviti niti. I ona to zna. Naravno da nećeš. Šta ima da radi kad jedva čeka da se... Naravno, toliko je pričala o tom mirnom životu i o svemu tome što ste planirali. Stvarno smo pričali par puta onako vrlo iskreno i ljudski i normalno. Da. A evo, pa ćemo to da vidimo. Da li reći mi da... Čekaj ti, ja se isprskuti za svoj ovom identitetu, pa... Zovite, hvala, nema na čemu, ako treba još zovite, meni žao, ali opet vi morate to da rešite. Ja bi možda drugačije, ali ne mislimo isto. I ona želi da izađe što pre i to, razumeš? Vi najbolje znate, ja mogu da budem najveće govno u realitiju, ali ja vam stvarno ne želim ništa loše, svu sreću, to sam i njoj rekla. To... Ali ja ne znam šta da vam kažem, ja sam zanemela, ali vi odlučujete o tome. Ja bi možda drugačiji, ali nismo svi isti. Jebi ga. Ako nešto treba, imam sve, imam i hrane i svega. Znači.